Sutra se širom sveta, pa i u našoj zemlji, obeležava Međunarodni dan osoba sa autizmom. Kakva je situacija u našoj zemlji, kao i koliko se pažnje posvećuje o ovom problemu? Razgovarat ću danas u Vikendici sa mojom gošćom, doktorkom Tijanom Antin Pavlović, dečijim i adolescentnim psihijatrom. Doktorka, pre svega, dobrodošli. Dobar dan, Dejana, hvala na pozivu. Evo, sutra će se definitivno svuda u medijima i kod nas pričati na ovu temu. Međutim, zbog čega čekamo samo neki međunarodni dan kada se negde očekuje da pričamo, a ne posvećujemo dovoljno pažnje ostalim? Pa, obično tako bude da kada se obeležava neki dan kada u pitanju neka bolest ili prevencija, da tada najviše u medijima pričamo o tom problemu. O autizmu se priča, o autizmu se puno priča, nekada se i malo zna o autizmu. Dosta se o autizmu priča u stručnim krugovima, možda malo u javnosti. I autizam je dosta, da kažem, i nepoznanica za ljude koji nisu ovako u struci. Spomenuli ste broj osoba sa autizmom. U svetu u posljednjih nekoliko godina zaista raste broj dece sa autizmom. Prema podacima Američkog centra za kontrolu bolesti, za 2012. godinu, taj odnos je 1:68. To znači da na 68 dece vi imate jedno dete sa autizmom. U odnosu, recimo, na 70. i 80. godine, kada je taj odnos bio 1:10.000. Kod nas u Srbiji zapravo nemamo prave epidemiološke podatke koji je to broj osoba sa autizmom, nemamo podatke o toj prevalenciji. Da, ali govori se o nekoj cifri između 30 i 60 hiljada. Jeste, negde ovako na osnovu svakodnevnog iskustva i empirije, taj broj je negde isto otprilike kao u svetu, 1:68. Prema podacima Evropskog pokreta za autizam, to je 1:100. Tako da porast broja dece sa autizmom jeste nešto o čemu treba da razgovaramo, o čemu treba da pričamo i da naučimo roditelje kako da prepoznaju. Upravo to. Da. Ja bih voljela da od ovaj razgovor naš danas pre svega bude edukativan, tako, za sve gledalce. Pa nam s toga recite šta je zapravo autizam i kako možemo prepoznati autistično dete. Autizam je neurorazvojni poremećaj, što znači da se javlja vrlo rano u detinjstvu i traje ceo život. I ono što karakteriše autizam, to je kvalitativno oštećenje u socijalnoj komunikaciji, socijalnim interakcijama i prisustvo repetitivnih stereotipnih obrazaca ponašanja i aktivnosti. To sad ovako zvuči ovako rogobatno, ali šta zapravo to znači? Kada govorimo o socijalnoj komunikaciji, socijalnoj interakciji, to znači da kada vi pozovete osobu koja ima autizam, kada ga pozovete imenom, on se ne odaziva ili se vrlo selektivno odaziva. Kontakt pogledom se ne uspostavlja ili se vrlo, vrlo kratko i površno uspostavlja. Osobe sa autizmom ne iniciraju socijalni kontakt i vrlo, da kažem, teško uspostavljaju, recimo, odnose manja deca, odnose sa svojim vršnjacima. Dete koje ima autizam ili osoba koja ima autizam će vam prići. Ali prići će najčešće zato što, recimo, je zainteresovana za nešto što imate na garderobi. Recimo, meni priđu video, vidim šarene neke narukvice ili neki detalj na garderobi. Oni priđu da to vide, ali prosto taj socijalni kontakt se ne produbljuje. Kada govorimo o socijalnoj komunikaciji, znači, misli se najviše na govor, jel tako? Govor je nešto što nam služi za međusobnu komunikaciju, nešto osnovno. Govor kod dece sa autizmom se ne razvija ili mogu da imaju razvijen govor, ali taj govor svakako ne odgovara njihovom hronološkom uzrastu i te reči koje koriste vrlo često ne koriste funkcionalno ili koriste samo kada oni hoće, kada im nešto treba, kada žele da iskažu neku svoju potrebu. A u kom uzrastu, izvinite sad što vas prekidam, govorimo, u kom uzrastu dece govorimo sad? Da li je to taj uzrast kada deca bi trebalo da pričaju? Reći ću vam i to, samo još jedna važna stvar, znači kod autizma mi nemamo socijalno-emocionalni reciprocitet. Šta znači reciprocitet? To je jedna uzajavnost. Recimo, nas dve smo sad u jednom reciprocitetu. Vi meni postavljate pitanja, ja vama odgovaram i prosto taj naš razgovor i naš odnos se spontano produbljuje.
To kod autizma, to kod autizma nema, oni imaju jednu teškoću da započnu socijalnu komunikaciju i da održe tu socijalnu komunikaciju, ako razumete. Apsolutno, da. Pitali ste me o kom uzrastu. Mi, ako govorimo o tome kada možemo da prepoznamo određene znake autizma, ako ste na to mislili, znaci autizma, mi možemo stručno, dobro stručno oko znake autizma može da prepozna već sa 6 meseci i ranije. Jer socijalni osmeh se javlja već sa 2 meseca, kada se beba osmehuje majici, kada gleda i tako dalje. Ali ono na što roditelji treba da obrate pažnju, to je već recimo negde kraj prve godine. Kada dete treba da počne već da pokazuje prstom, deca koja imaju odstupanje u razvoju u smislu autizma, ne pokazuju prstom, recimo kada ne uspostavljaju kontakt pogledom, recimo kada ih roditelji hrane ili kada ih prepovijaju, recimo ne pružaju rukice da ih roditelj uzme. Da, prosto ne pružaju neku povratnu reakciju. Jeste, nema povratne informacije, nema te povratne reakcije. Takođe, recimo, nema imitacije. Ne mašu, recimo, za papa, ne umeju da pošalju polju bac. I recimo ako im nešto pokažete, nešto recimo roditelj video da vidi, da pokaže kucu ili macu svome detetu, oni ne gledaju u pravcu tog pokazanog predmeta i tog pokazanog prsta. I kada je u pitanju govor, razvoj govora je odložen. Znači prve reči, odnosno imamo tu prelingvalnu fazu razvoja govora kada dete guče, kada udvaja slogove, ono mama, tata. Ali prva reč sa značenjem se javlja oko prvog rođendana. I onda govor treba polako da se bogati. Znači sa 15-18 meseci dete već treba da ima frazu od 2 reči, sa 2 godine treba da ima već 300 reči u funkciji, sa 2,5 godine već 500 reči u funkciji, dakle da vi već možete s njim da vodite neku konverzaciju. Kod autizma taj govor kasni ili se pojave neke reči, recimo koje posle oni apsolutno, to svaki roditelj može da primeti. Jeste. I još jedna važna, jako važna stvar, to je imaginacija, odnosno simbolička igra, mašta. Ajde tako da kažemo jednostavno, kod dece. Već u 2. godini dete polako razvija tu maštovitu igru, odnosno tu kobajagi igru, da hrani lutke, već da zamišlja neku igru, ali tako kao što smo se mi igrali kada smo bili mali. Ta maštovita igra kod autizma se ne javlja, oni imaju jednu vrlo jednostavnu igru, njihova igra se svodi na hod po prostoriji, na razgledanje različitih stvari i ono što je karakteristično da ređaju igračke ili predmete u niz ili recimo da vrte točkiće. Obično ono što, autizam je mnogo češće kod dečaka nego kod devojčica. Čak 4:1 je mnogo češće kod dečaka i obično dečaci ne igraju se funkcionalno sa tim autićima, nego uzmu autić pa onda vrte točkić ili recimo to je tipično jedna poza da ovako izviju glavu i da pomeraju autić napred-nazad, znači taj jedan periferni pogled u posmatranju te igračke. Hvala na ovom vrlo zaista slikovitom objašnjenju. I dobro kada roditelj primeti da ima dete neko, jedan od tih simptoma ili više, vodi dete kod stručne osobe. I koji je to trenutak kada se postavlja zapravo dijagnoza autizma? Ono što sam rekla, mi zapravo, znači jedno je postavljanje dijagnoze, drugo je primećivanje kada negde razvoj ne ide u pravom smeru. Dakle, mi već tu oko 1 godinu možemo da primetimo da razvoj ne ide u pravcu onom kojem treba da ide i da postoje određeni autistični elementi. I tada na scenu, dakle, roditelj treba da se obrati stručnjaku. Taj stručnjak treba da bude pre svega dečiji psihijatar. Obično roditelji se prvo obraćaju logopedima ili defektolozima, najčešće logopedima, ali ono što prvo roditelji primete i ono što ih najviše zabrine, to je govor. Govor, da. Da, kasni govor, da ovo neodazivanje na ime i ta igra i tako, to im je nekako sekundarno. Dakle, najčešće odu kod logopeda, vrlo često i lutaju, prosto jer ne znaju kome da se obrate. Vrlo često dobijaju odgovor, pa čak i od stručnih lica,
da ne brinu, da čekaju, da dete ima samo 2 godine, da je dečak, da je lenj, da je tvrdoglav. Zato uvek se nađu različiti epiteti, različiti razlozi zašto se to sve nešto dešava, a zapravo treba jako rano, da kažem, delovati već 13, 14, 15 meseci. Razlog tome možda i što simptomi možda nisu toliko vidljivi i jasni. Pa, znate što, simptomi jesu vidljivi. Kad vi, roditelj i stručnjak koji dobro zna miljokaz razvoja, ono što sam ja navela, da vas gleda u oči, da se kad se govor razvija, da dete ne pokazuje prstićem, da vam ne imitira kada pitate gde je pametna glava, da ono ne zna da kaže, ili gde zeka pije vode, ili gde je sijalica, da on pokaže prstom, to već negde treba da bude signal da se roditelj obrati stručnjaku. I tada u tom periodu je važno započeti rane intervencije. Rane intervencije znače upravo to rano prepoznavanje, ali i što ranije započinjanje adekvatnog logopedsko-defektološkog tretmana. Jer kod autizma, odnosno kod poremeća autističnog spektra, ne postoji jedan lek. Sad popije se lek, pa se to sanira i izleči. Zapravo, imamo čitav jedan multidisciplinarni pristup, jedan holistički pristup, koji podrazumeva timski rad. Dakle, dečak je adolescentnog psihijatra, logopeda, defektologa, određene, da kažem, defektološke procedure. I zašto je važno što ranije početi? Jer što se ranije počne sa tim ranim intervencijama, to je veća mogućnost da dete, da kažem, savlada te miljokaze razvoja koje nije stiglo da savlada, jer je u ranom periodu ta plastičnost, neuroplastičnost mozga velika. Što je dete starije, neuroplastičnost mozga je manja i ranije započete rane intervencije zapravo omogućavaju da dete postigne neke svoje pune potencijale koji su mu biološki dati. Naglasila sam važnost tog timskog rada. Zrenjanin na svu sreću ima takav jedan centar koji ima ove sve stručnike, tako da, eto, može da se pohvali da pored Beograda, Novog Sada ima jedan centar koji ima multidisciplinarni pristup. E pa divno. Da li je tačno da gledanje televizije može uticati na pojavu autizma? Pa svakako jeste jedan od faktora rizika za pojavu, ne samo autizma. Ovo sad nije nama reklama, ali... Da, ne samo za pojavu autizma, nego za pojavu generalno razvojnih problema i usporeno govornog jezičkog razvoja i poremećaja pažnje i hiperaktivnosti. Znate kako, deca koja danas odrastaju potpuno jednom drugačijem miljeu u odnosu, recimo, na naše generacije, gde gledanje televizije, odnosno crtanih filmova, se svodilo na jedan crtani film pre dnevnika, je li tako? Oni danas imaju bezbrojne mogućnosti. Gledanje televizije, zašto gledanje televizije? Znači, gledanje televizije u smislu jedno nekontrolisano i vremenski previše gledanje televizije. Jedno od pitanja kada meni roditelj dođe sa detetom koji ima neki razvojni problem, koliko je vaše dete bilo izloženo elektronskim sadržajima, taj odgovor bude 3-4 sata, pa nekad i više. Bude po 7-8 sati. Jer televizor je nekako najjeftinija dadilja. Staviš dete ispred televizora, ono lepo gleda crteni film, ti možeš da obaviš sve što treba. Ali, znači, gledanje crtenih filmova, uopšte izlaganje svim elektronskim sadržajima, ima jedan vid jednostrane komunikacije. Šta se tu stimuliše? Stimuliše se, znači, vizualno i auditivno. Jel' tako? Nema razmene stimulusa. Nema reciprociteta između mame i dete. Tako da ta živa reč, govor, pevanje, čitanje priča, zagrljaj je jako važan za rani razvoj deteta i to televizija ne može da pruži. Da, definitivno. Koliko je kasnije, kada ta deca malo porastu, teško im da se uklope u okruženje? Inkluzija se definitivno nije pokazala kao nešto što je dobro za decu. Znate šta, zavisi, pre svega zavisi od funkcionalnosti deteta. Jer mi govorimo sad, evo, i mi pričamo danas o autizmu. Ali zapravo noviji i pravilniji termin je poremećaj autističnog spektra.
Zato što mi pod tom jednom dijagnozom autizam koji dajemo, zapravo imamo jednu čitavu lepezu različitih kliničkih slika i različitih nivoa funkcionalnosti. Pa vi s jedne strane, da kažem, tog spektra imamo osobe koje su niskofunkcionalne, koje ne govore, koji imaju brojne stereotipije, lepršanje rukama, vrćanje u krug i tako dalje. I s druge strane tog spektra imamo zapravo visokofunkcionalne osobe koje imaju prosečnu inteligenciju ili negde graničnu inteligenciju, koje su, da kažem, uklopljene u socijalni život, negde malo odskaču po nekim svojim, da kažem, osobenostima, ali funkcionišu. Tako da, kažem vam, zavisnosti nivoa funkcionisanja, takav je i nivo. Inkluzija danas postoji. Roditeljima je danas dato mogućnost da odluče da li će njihovo dete ići u redovnu školu po inkluzivnom programu ili će ići u specijalne škole. Naravno, prolaze se procedure različite, interresorne komisije i tako dalje. Inkluzija funkcioniše. Opet, inkluzija funkcioniše vrlo individualno i različito, u zavisnosti od učiteljice, u zavisnosti od razreda, da li dete ima personalnog asistenta ili nema. Tako da... Koje je vaše lično mišljenje? Mišljenje kao lekarsko. Da li je dobro takvu decu uključiti u inkluziju? Opet, zavisno od nivoa funkcionisanja. Dete koje ima dobre potencijale, mislim da treba da bude u inkluzivnom programu. Zapravo, znate šta, kad kažemo inkluzija, mislim, obično mislimo inkluzija, samo mislimo na obrazovanje. Inkluzija je zapravo svuda sve. Oko nas, da, sve. Da budu potpuno uključeni, i to, ne, da kažem, i to prihvaćanje, da. To opšte prihvatanje i osoba sa autizmom i drugih osoba koji imaju, da kažem, eto, taj izraz se koristi, posebne potrebe. Dakle, potrebno je generalno raditi i mi kao struka i vi kao mediji na jednom podizanju opšte društvene svesti o autizmu i drugim razvojnim problemima. Priča o empatiji, o ljubavi, o njihovom prihvatanju u svim drugim državnim institucijama, u obrazovanju, u zdravstvu. Tako da inkluzija je zapravo sve ono što... inkluzija se dešava i na ulici. Jeste, svuda oko nas. Svuda oko nas. Nismo pomenuli taj moment, važan je. Koliko je zapravo, ajde da kažemo, finansijski iziskuje odgajanje jednog deteta sa autizmom? Pa iziskuje dosta finansijski. A država tu ne pomaže ništa? Pa znate kako, država tu pomaže, ali... Kada govorimo o ranim intervencijama, rekla sam da to treba da bude logopedsko-defektološki tretman, treba da bude intenzivan, što znači minimum 3 puta nedeljno po 2-3 sata ili čak svaki dan. Ono što trenutno zdravstveni sistem pruža kada su u pitanju logopedi i defektolozi, omogućava jednom nedeljno ili jednom u 2 nedelje, zato što prosto nema dovoljno logopeda, a sve je više dece sa ovim problemom. Tako da roditelji sve to plaćaju zapravo iz sopstvenih finansija. Deca koja imaju dijagnozu autizma, pitali ste me kada se postavlja dijagnoza, klinička slika autizma se formira do 3. godine. Nekada dajemo već sa 3 godine, kada su prosto jasne, kada to dete ispunjava sve kriterijume za dijagnozu autizma, ali obično malo, bar ja nekako damo to F84 in ops, znači u posmatranju, nekako damo šansu razvoju da vidimo šta će se desiti do 4., 5. godine. Tako da, eto, nekako 5. godina do škole sigurno mora da se da neka definitivna dijagnoza, da li je autizam ili je nešto drugo. Ona deca koja imaju, ne samo deca, nego i osobe, odrasle osobe sa autizmom, imaju određenu pomoć od države, to je tuđa nega i pomoć, koja, tako ne bi sad, ali to je neka određena cifra koju dobijaju, ali moglo bi to svakako da bude. Šta mi kao pojedinci možemo da uradimo za osobe bolne od autizma? Dobro, osim što ćemo sutra da nosimo tako nešto plavo na sebi. Da, da. 2. aprila Srbija se pridružila jednom globalnom pokretu. Taj pokret se zove Light It Up Blue.
I taj pokret znači da 2. aprila sve velike, odnosno značajne institucije, neka obeleža gradova u svetu, recimo kao što je Big Ben ili Eiffelov toranj u Parizu ili recimo Svinga, zapravo su osvetljeni plavom bojom kao izraz podrške i neke jednakosti sa osobama sa autizmom. U Srbiji to bude, zapravo bude osvetljeno u Beogradu Most na Adi i prošle godine je bila isto Palata Albanija, tako da će 2. aprila i znamenitosti u Beogradu biti isto osvetljene plavom bojom. Mi možemo da nam date što više medijskog prostora i nama stručnjacima, i roditeljima i porodicama osobama sa autizmom. Oni sigurno imaju puno toga isto da vam kažu. I da nekako pogledamo oko sebe, mislim da nekako humanost i ta neka empatija, ako puno pričamo o humanosti, pričamo tako nekom globalnom upravo planu. Upravo to pričamo. Pričamo, ali da mislim da treba da se ostvarnemo oko sebe. Sigurno ćemo negde u nekom našem komšiluku ili među prijateljima, nažalost, to je to, 1:100, što sam rekla. Vi sada na 3 razreda, u osnovnoj školi na 3 razreda imate jedno dete sa problemom. To dete vam je sigurno tu negde oko nas. U komšiluku dete vaših prijatelja ili rođaka, tako da treba imati ovakvu jednu empatiju, podršku i ne okretati glavu od problema. Doktor, hvala vam puno. Zaista na ovom. Hvala puno vam. Pre svega edukativnom, a potom i sigurno sam i za naše gledalce kao i za nas veoma inspirativnom. Hvala. Dena vama na prostoru koji ste mi omogućili. Apsolutno, hvala. Hvala.